I ovog četvrtka u emisiji Reč po reč otvaraju se teme o kojima se ne priča dovoljno. Bivši gradonačelnik Slavoljub Matić govorit će o tome da li je zadovoljan svojim učinkom na mestu prvog čoveka grada, ali i periodu posle njegovog mandata. Toga što nisu dobro radili svoj posao, da su ga dobro radili, verujte, da ovo ne bi bila tema. Da li misli da je bio bolji od prošle i da li bi bio uspešniji od ove vladajuće koalicije? Ali o tom potom, da vidimo prvo rezultate. Ima li Požarevac šanse za budućnost i šta nam je činiti? Da krenemo u jedan bolji život i bolji standard. Četvrtak, 12. april, 20:10. Televizija 012. Gost Nenada Petrovića u emisiji Reč po reč biće bivši gradonačelnik i aktuelni predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije Požarevac Slavoljub Matić. Ne propustite odgovore na pitanja o Požarevcu. Ne samo članovi Demokratske stranke Srbije, već i naši simpatizeri i ljudi koji poštuju ono što mi radimo.